El tacu la mine, familia, za petele dențe și fac atâta ceas. Ne idem să dențu și ne mucim să ieși, ne mucim să seamă să sene. Da, fac atâta ceas. Da, vine, vine cât de aici, vine, vine cât de aici. Poți și eu de a de a pune și nervoză. Petele dențe, ne ca pune dențe. Da, slam. Bude cultura, comic. Deci, mele, da uciș, țălnul jedan, țălnul nas. Vidi, vidi, počeo si da bude nervozan, brate. Znam. Meni malo fali, ja odmah nervozu u glavu. Sad si mi nervirao. Vidio sam. Kad počeo da kaže decu, ja nisam rekao decu, brate. A? Nisam rekao decu, nisam rekao, ne mešam familiju, ne mešam, ja sam kulturan čovjek. Kad neko nije pismen, onda nervozan na minut. Alo, slušaj, nisam ja ovdje sam, razumeš? Ja imam ženu, imam djecu, razumeš? Ja sam... A onda idi u neki soba i negdje, ali djecu i ženu, da čuješ šta pričaš, to nije normalno, brate. Slušaj me sad. Pozdrav, Jackson. Ti. Ne, to ne volim, brate. Slušaj, ti ne možeš mene da naučiš pameti, razumeš? Ti mene da, razumeš? Ne znaš ništa, brate. Slušaj, stani, ti ne možeš... Majke mi, ja sam u šoku. Ti, kad čujem tvoje žene je tu i pričaš ovako, u šoku sam. To me boli uvo, šta, pa evo ti mi žena. Vidi, što me boli uvo. Sad ću da vodim ljubav sam još. Ajde, jo, da vodim ljubav. Pričaš to i djeco su tu. Petareković, Nažalost. Ne mogu da verujem, brate. Ne mogu više dalje. Zapriča ovako sa neki koji je ni kulturno, ni... Pričaš to, ano. Hoćeš da ti dam blok na starca? Ajde. Ajde čao. Pa, prosto nisi ni kulturan čovjek, brate. Ja sam kao direktor. Ne mogu, ne dozvoljavam, ne mogu da verujem, brate. Slušaj, da ti kažem samo nešto, ja imam tri... Koliko imaš... Znam da si gru. Ano, brate, ne možeš kako da pričaš žene tu i pričaš ovako. Ano, bre, jedan, ili si grup, ili si mantor. Koliko imaš godine? Ko? Ti. Dođi da vidiš moj pasoš. Imaš pasoš? Ja? Da. Slušaj, nema dokumente, brate. Ja imam pasoš, nemam ja koordinator kod tvoj da ne mogu da pute. Ja imam pravi pasoš, idem gdje god hoću. Koji, odakle? Srbija, ja sam državljan Srbije, brate. Misliš? Ne mislim, nego ja znam, razume? A ti nisi, razume? Dobro. Ako si Srbin i pričaš ovako, nisi Srbin. A šta su? Pa, nema Srbin ko priča ovako, brate. Pa da, pa gile azilant. Pa ja ne čitam šta pričaju. Neka bude azilant, neka bude Kosovar, neka bude brrrr. Ne čitam ništa. Neka bude šta. Aj. I jedine si glup, lopov, ili lažov, ili lud, to je to. Slušaj, ti si jedan veliki neradnik. Dobro. To da znaš samo, znaš. Samo da bude neradnik, da ne bude lopov i lažov. Vala. Vidi, kad priča nešto, lažeš i... Ona zato... Šta je normalno? Esi lud ili glup? To ćemo da vidimo. Idem jednu kafu, kako me nervira ovaj. Idi mi daj kafu jednu. Slušaj! Vidi, nervozan sam. Što si nervozan? Nešto. Što si nervozan? Kad kažemo nešto istina, si nervozan. Halo.
Gledao, gledao. Želo, idem iz kuhajnu kafać. U koji školu si otišao? U koji školu si otišao? U koji školu si otišao? Nijednu školu. Ništa. Nisam ja završio školu. Ma, vidi, vidi, vidi se, vidi se, vidi se. Vidi se, vidi se, vidi se. Stavlja se, vidi. Ima, ima škola za rupov i za laganje. Slušaj, da ti kada nešto. Ja nemam škole. Nemoj da budi normalno. Sedi, sedi normalno. Ko kažu? Pošto ja sam kulturan diplomat, sve. Ali šta oni kažu ovdje? Kida. Katastrofa. Jo, slušaj, ovdje mi pišu svašta za tebe, ja ti ne kažu, razumiješ? Znaš li, Lele? Diplomat, azilant. Diplomat, azilant. Ime, lopovi. Prezime, lažovi. Slušaj, pari, stari, šta sam... Laže, prezime, vidi, to nisam rekao. Ali nemoj da ražeš, brate. Laže, pljuju, ovo ne, ne mogu. Ovo ne mogu, ne, ne. Gospodine, ovo ne mogu. Ovo ne mogu, ovo ne mogu. Slušaj, ne. Kao, kao, direktor, kao šef, ovo ne mogu, majke. Ne, ja sam, slušaj, ja sam glup. Ja sam glup, ja nisam majstor, nisam sve. Ali mi pet radnika služu, da znaš samo. Pet radnika meni daju blok, maltri i ovo. Pet. Ja, nemam vremena da pričam gluposti, brate. Molim te. Nemoj ni da pričaš ono. Samo stoji tu posti. Nemam vremena da pričam sa neko. Ko mislio da je neko, ali... Nemam vremena, ajde. Žao mi je, brate, majke. Šta ti je žao? Žao mi je, majke. A znaš ko mi je meni žao? Neći da kažem ovdje, žao mi je, majke. Zašto ti žao, bre? Zašto? Za sve. Kad vidim neko ko psuje ovako i... Ja... Ko priča ovako ispred žena i djecu i priča ovako i... Kao čovjek. A ovo, brat. Koliko si piva popio danas, Kiva? Koliko si mi kupio? 10. Jesi popio sve to 10? Jesi mi kupio 10? Pola gajbe. Vidi kako se zoveš, Lele. Lažov. Kako možeš da lažeš ovako? Zato imaš ime Lažov. Gargazi, bre. Ej. Prezime, lopov, ne znam, ali lažeš. Kako lažeš narod? Ne. Ti možeš da lažeš sebe, brate. Slušaj, šta ću da radim sutra? Kaj, sutra nisam tu, ja sam na godišnji odmor. I ti ćeš da završiš ko Miloš. Joj, ostat ću sam, brate.